Mladen Šljivović, profesor fizike u gimnaziji u Zaječaru, prvi je dobitnik priznanja prosvetitelj koju dodeljuje fondacija Alek Kavčić sa idejom da se prepoznaju i nagrade izvanredni prosvetni radnici koji su ostavili dubok uticaj na obrazovanje. Profesore, dobro vam jutro ili dobar dan. Dobro jutro, dobro dan, kako kome, ali ovdje već uvoliko radimo, tako da dalje. Koliko vam znači ova nagrada najboljeg edukatora? Ja moram da priznam da jeste zato jedno veliko priznanje iz jednog prostog razloga. Vi u prosveti nemate neki mehanizam koji bi nagradio one koji se trude, one koji radi. I onda dođemo u jednu paradoksalnu situaciju da čovjek koji on radi svojih 20 časova nedeljno i ima neke pripreme, ima istu otprilike platu kao i neko koji je entuzijasta, koji stalno vodi decu, smišlja neke nove aktivnosti, drži sekcije. I to je onako jedan malo, prilično onako ne fair, da kažemo, od strane sistema. I onda se tako pojavi neka nagrada s vremena na vreme koja prepozna vaš rad, kaže evo bravo, čestitamo, i meni je zaista drago da vam kažem i da sam upoznao ostale finaliste, njih 14, koliko ih je bilo, fenomenalni ljudi, fenomenalni nastavnici, onda shvatite da niste sami u ovom procesu rada. List Danas o vama piše sledeće. Inovativan, kreativan, nastavnik koji spaja nespojivo. Većina bi se pitala kakve veze sa nastavom fizike ima Borina Koštana, Baron Minhausen i Džem od šljiva. Mladen Šljivović zna, a mi se baš kao i pomenuta većina pitamo kakve veze sve to ima sa fizikom. Evo da kažem, prvo počnemo od ovog, nije baš džem od šljiva, džem od banana smo pravili, htjeli smo da budemo nešto malo neobičnije. Trebalo je da smislimo aktivnost koja će da poveže fiziku i hemiju, jedan svakodnevni, da kažemo, problem. I onda sam tako razmišljao i došao do zaključka da je u stvari kuvanje pekme za džem, u stvari baš ono što je potrebno. Pa smo probali kao, ajde da vidimo gde je tu hemijski proces i kako se onaj pektin razlaže, kako pravi onaj želatin, kako se već naziva. S druge strane, šta je to termodinamički proces, kako se zagreva, kako se ona tegla i zašto se ona onako teže otvara kada ostavite da preko zime to malo odstoji. Kako šećer u stvari izvlači vodu iz onaj proces osmoze. Što se tiče ove koštane, to je u stvari neka igra, ono, teli smo da spojimo srpski i fiziku. Jednostavno, pa smo iskoristili priliku da imate Borov model atoma, ali znate kako elektron mora da kruži. E, sad mi imamo koštanu koja mora da peva i igra kako je drugi nared, znači on nije, da kažemo, slobodan. I zajedničko za sve te tri stvari jeste da sam u stvari koristio, hajde da kažem, neku maštu igru da malo drugačije predstavim stvari koje radim u učionici. I mislim da se klinicima to svidelo jer još uvijek, kad ih sretim, još uvijek se sećaju najviše one priče o Baronu Minhausenu i trećem Newtonovom zakonu akcije i reakcije, ali da ne objašnjamo, sad nemam ovdje ni tablu, tako da. Zanimljiva je također i vaša biografija, da ste došli na zamenu u gimnaziju, pišete i objavljujete poeziju i želje vam je da zaigrate u filmu. Pa, dobro, ja sam stvarno, kažem uvijek, da sam stvarno slučajno došao. Bio sam absolvent i ono, kao već se spremao da završim tu, očistim tih ispita, pre nekog ispita koliko sam imao i da jurim neki institut ili inostranstvo. I onda sam dobio poziv, ajde kao mjesec dana škola, ja gledam, naš malo je bilo koji je finansijski me je povuklo da uzmem neki dinar. Međutim, niko se nije javio na konkurs, onda prođe još mjesec dana, meni produže ugovor na godinu i ja u stvari shvatim da ja to volim da radim i da nekako čak ne bih ni voleo da odem. I nekako i Zaječar je tu kao moj grad, ja ga prilično onako volim i volim da živim ovdje i osjećam se baš onako lepo i udobno. I to je sve u stvari i uticalo da rešimo sve ove, da kažem, da rešim, donesem odluku, ok, ne idem nigde, ostajem tu, bavit ću se prosvetom, jer, kažem, rad sa klincima stvarno nešto ispunjava. A generalno, što se tiče filma, znači, kažem, stvarno, eto, u jednom momentu ja sam i uvijek imao, da kažem, sklonost ka pisanju i ka poeziji. I čak u jednom momentu sam i vodio ovdje dramsku sekciju i mislim da čovjek treba da ima neki san koji će da prati.
Nekako se sve te kockice spojile, a da li odustajete od svojih želja i interesovanja? Ne. Možda napravim neki kompromis, pa nešto odložim, nešto sačekam, neki boj, boje vremenske trenutke, ali generalno gledano, zadovoljan sam, tu sam, radim ovako koliko radim i kako, koliko mogu i to je to. Znači, to nekako sa ljudima i klincima da kažem, znači, ok, imate neke snove koji nisu realni i imate neke snove koji ne biste smeli da ih ostvarite po svaku cenu, ali generalno gledano jako je važno da pratite i da uživate u onom što radite. Vaši đaci danas su istraživači, doktori nauka, studenti prestižnih univerziteta. Koliko ste ponosni na njih, ali i na sebe, što iza sebe imate takve generacije učenika i da li ste strog kao nastavnik? Nekad sam bio strožio, kad sam počinjao da radim, tad sam baš pokušavao da nastavim onaj metod koji je moja nastavnica pre toga imala. E onda sam nastavio da shvatim da nismo svi isti i to što je recimo moje interesovanje su išle ka fizici, ne znači da sad svi treba da briljiramo u tome i da budemo savršeni, ali moramo da imamo neku, da kažem, naučnu pismenost, da kažem, jedno osnovno obrazovanje koje će nam kasnije omogućiti da se nadoknadimo. Ta deca o kojoj pričamo danas, to je prosto neverovatno da su se u sedmom razredu jedne osnovne škole koju sam tada radio, paralelno sa gimnazijom, pronašla ne dva, nego više vanserijskih talenata. Da smo mi te godine u jednom momentu sedmi razred koji je imao nekih 60 đaka, ja sam uspeo da petoro od njih odvedem na republičko. Mi smo se vratili zajedno sa osmim razredom sa nekih, ja mislim, pet nagrada koje smo osvojili te godine. I ta generacija je danas, evo već doživio sam da su završili fakultete i da su sada od Caltech-a, Ecole de Polytechnica, neki su u CERN-u, neki su istraživači već u Vinči. Deca su napredovala, deca su otišla, ja sam sam imao sreću da kažem da se pojavim baš u pravo vreme, da prepoznam šta njih interesuje i da eto zajedno dokoračimo do nekle. Ali kažem, oni su sad već samostalni, otišli su prilično daleko od onog što ja znam i onog što mogu da im pomognem. I onako, mislim da je u stvari i najljepši deo to da vi vidite kako ljudi postaju bolji od vas i onda ceo svet napreduje. Upravo sam to htela i da pitam, s obzirom na to da nesebično dajete sebe kada je nastava u pitanju, da li dajete sebi, da li vam je drago kada učenici budu bolji od nastavnika i da li je to cilj zapravo? Pa, naravno da jeste. Mislim, ako ne bi bili bolji, onda bi ceo svet išao nazad. Jednostavno, neodrživo je i nezamislivo je da nastavnik krije ili da ne želi da mu učenici uspeju. A dosta ovih stvari koje sad imamo, na primjer ovaj klub robotike, klub rad sa ovom, sa ovim talentima za, i sa kompanijom za preduzetništvo, na primjer, pošto se i time bavim. Ja dosta stvari moram da zovem ljude sa strane koji će da pripreme obuku ili da pošaljem klinice na neke kurseve, da kažem. I onda u stvari vi shvatite da u jednom momentu oni su naučili više od vas, ali još uvijek vas zovu za savjet. I onda čekate samo da malo onako steknu samopouzdanje. Evo, ove godine sam imao primjer kompanija P Devojčica od 1. godine, koja je prošle godine bila najbolja učenička kompanija u Srbiji, Outmark. E, one su sad samostalno se prijavile za jedno takmičenje Upshift, otišle, osvojile nagradu i ja sam bio ono fasciniran. Rekli su mi posle da su stvari želele da provere koliko su, su naučile od mene. A to je nekako valjda ideja, osamostaliti ih. A da li će učenik da zavoli neki predmet, u kojoj meri to zavisi od gradiva, koliko od predavača i načinu približavanja, u ovom slučaju fizike deci? Zavisi će i od ličnog interesovanja. Znači, da li neko vidi sebe u tome, da li nekog to zanima ili već šta. Ja, na primjer, recimo, evo sa sebe mogu da kažem bez da se niko ne najuti, ja nisam voleo biologiju, znači nije me zanimalo ni građa ćelije, ni funkcije. Ja sam voleo hemiju, voleo sam fiziku, voleo sam informatiku. Znači nešto što da kažem da ima malo veze sa strujom. Da li to znači da ja sad treba da kažem da mrzim biologiju i ovo, ma kakvi, to je potpuno pogrešan način razmišljanja.
da li mi je više potrebno bilo da malo više steknem znanja iz fizike, da imam malo boje knjige. O, da. Ono što jeste svakako problem, što nastavnik može, a i udžbenik, boga mi, može da doprinese da neko zamrzi predmet, pogotovo ako mu predmet ne ide, pa još loš udžbenik i nastavnik, to je kraj. Znači, onda dobijate ljude koji su onako prilično odbojni i prilično ne žele da se bave tim nekim stvarima. I na tome se sve svodi. Znači, nastavnik tu je da vam pomogne da vi razvijete ono što volite, ne da vas tera da radite nešto što niste spremni, ali i da održi neki minimum znanja sa kojim biste vi trebali da izađete sutra u svet. Knjiga je tu kao pomoć, kao vrlo, vrlo, vrlo bitan deo, ali vidjet ćete u poslednje vreme sve više kupiti ćemo mi ove nove alate koji stižu. I naravno, nemojte zaboraviti, znači glavni faktor u svemu tome jeste učenik i šta on sebe vidi i šta je to što njega zanima. Zašto imamo sve manje studenata na fizici i hemiji? Da li je manje zainteresovanih među mladima za ovu prosvetnu delatnost generalno? Za prosvetu generalno gledano, kad pogledate, zašto bi se neko danas odlučio da se bavi prosvetom? 70% obrazovanih, 85% ljudi imaju fakultetsku diplomu u prosveti. Plata im je daleko ispod proseka, što već govori, a taj prosek, kažem, uključuje i one koji nisu fakultetski obrazovani, celu jednu Srbiju. Pri čemu onda imate situaciju da prosvetni radnik, pogotovo ako su u nekom malo većem mestu i gde moraju, nemaju svoj stan, onda oni faktički ne mogu ni da priušte svoje deci i obrazovanje koje su oni stekli. Znači, odlazak na fakultet nije mali izdatak za jednu porodicu. Imate dva deteta koje studiraju u isto vreme, tek ste onda u problemu. I to su sve stvari koje se onako hteli mi da priznamo, ne, vide se. Znači, jedan osnovu klinici znaju da ako budu se bavili prosvetom, bez obzira koliko to bilo lepo, ono, ući sa decom, raditi, jednostavno trebate da budete malo i praktični. Moja generacija 80-o iz mog odeljenja, ja mislim da je nas 10 ili 11 otišlo u prosvetu. Jednostavno želeli su time da se bave, upisali su nekoliko njih na srpskom, nekoliko na engleskom, dvoje, troje na matematici. I to su generacije koje su u tom trenutku znale da, eto, recimo, žele da je taj posao bio ugledan. I to danas, pak generacija, mi dođemo u situaciju da ako neko čak i voli fiziku i želi da se bavi fizikom, on se plaši da će da upiše fiziku, jer bi to značilo da će možda morati da radi u prosveti. Znači, mi smo došli do nivoa da se oni plaše da nastave studiranje fizike, hemije, jer bi mogli da završu u prosveti. Mislim da to već malo govori koliko je alarmantno. Potpuno ste u pravu. Još pred kraj razgovora, vaš savet kolegama i učenicima, ali i svima nama, šta kažu zakoni fizike? Kažu da treba da izađete malo iz učionice i da pogledate malo svet oko vas i da vidite šta od toga možete da koristite, a nikako ono ex katedra. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu i puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama. Doviđenja.